Bolje je nepravdu trpeti nego nanositi. Za dobar život kratko vreme je dovoljno dugo. Jedno priliči čoveku, drugo volu. Prijateljstvo može postojati samo među dobrim ljudima. Snaga prijateljstva leži u tome da od više duša, tako reći, postane samo jedna. Crte duše su lepše nego crte tela. Ukras starosti je ugled. Kod dobrog sudije više vrede dokazi nego svedoci. Niko ne može biti srećan bez vrline. Svakako je bolje ne znati za buduće nesreće nego znati za njih. Glad je začin jela. Klin se klinom izbija. Velika je moć navike. Svaki čovek greši, samo nerazuman istraje u svojoj zabludi. Od dva zla treba birati ono manje. Od lakrdijaša mnogo se lakše može postati bogataš nego domaćin. Ružno je hvaliti samoga sebe. Promena zabavlja. Vrednoća u svemu najviše vredi. Učenom i obrazovanom čoveku živeti znači misliti. Razum je gospodar i kralj svega. Vrati istom merom kojom si primio ili još punijom ako budeš mogao. Osobina ludosti je da vidi mane drugih, a da svoje zaboravlja. Plod starosti je u sećanju na ranije stečena dobra. Zahvalnost je jedna vrlina, ne samo najveća, nego i majka svih ostalih vrlina. Težak je teret sopstvene savesti. Trgovati državom nije samo sramno, nego i zločinački i bezbožno. Istorija je svedok vremena, svetlost istine, život uspomene, učiteljica života, pesnik davnine. Ljudi ničim bliže ne pristupaju bogovima, nego spasavanjem ljudi. Uzdanje u bezbednost od kazne je najveći mamac na greh. Bogat je ko je zadovoljan svojom sudbinom. Prijatno je sećanje na minule nevolje. Pohotljiva i neumerena mladost predaje starosti
iznureno telo. Knjige se lako uče, ako toliko uzmeš koliko treba i ako imaš ko bi te pouzdano mogao poučiti. Svako je sam sebi najmanje poznat. Mnogo treba da ima onaj koji drugog optužuje, pre svega poštenje i bezprimernu nevinost, jer ništa nije nesnosnije nego da od drugog traži račun u životu onaj koji ga ne može položiti u svom. S prirodom kao vođom ne može se nikako zalutati. Mislim da ništa nije teško onome koji voli. Ništa nije tako brzo kao ružna reč. Ništa se lakše ne izusti. Ništa se brže ne prima. Ništa se dalje ne širi. Ništa nije odvratnije nego voditi rat s onim s kojim si prijateljski živeo. Uslužnost stvara prijatelje, a istina mržnju. Sve što je izvrsno, retko je. Jednaki se s jednakima najlakše druže. Pravilno je prvo sam biti dobar čovek, zatim drugoga sebi sličnog tražiti. Ne tišti ih što su zgrešili, nerado trpe da budu ukoreni, a trebalo bi da bude obratno, da ih boli prijestup i da se raduju opomeni. Filozofija leči duše, uklanja ništavne brige, oslobađa od strasti, odgoni bojazni. Ko dobro zapoveda, mora da je nekada dobro slušao, a ko smirno sluša, čini se da je dostojan da jednom zapoveda. Kakav savet može dati čovek kome je samom savet potreban? Čovek je često sam sebi najveći neprijatelj. Bolje je biti nem nego govoriti ono što niko ne razume. Drugom pokazuju put oni koji stazu za sebe ne znaju. Starost svi žele da dočekaju, a kad su je dočekali, žale se na nju. Ne može biti strog u suđenju ko neće da drugi budu stroge sudije prema njemu. Prijatno je sećanje na minule napore. Govornik treba da ima na umu troje: šta govori, na kom mestu i kako. Kao što njiva, mada plodna, ne može rađati bez obrade, tako ni duh bez nauke. Uvek treba biti budan, jer ima mnogo zamki dobrim ljudima. Ljudi se na uživanje hvataju kao ribe na udicu.